Filip, ja sam malo pre razgovarao sa trenerom Kuzmanovićem. Nisam želeo da dublje ulazim u analizu svega što se događalo ili nije događalo tokom proteklog perioda. Vi igrači ste imali svoje obaveze da trenirate, sve ostalo je do ljudi u klubu. Još nekoliko dana je ostalo do prvenstva. Da li Radnički spreman onako kako vi želite? Pa, slobodno mogu da kažem da ulazimo maksimalno spremni u ovo prvenstvo sa željom da se što pre vratimo tamo gde nam je i mesto, a to je druga liga. Igrači, stručni štab, znači zaista mogu da kažem sve odrađeno na maksimalnom nivou, kao što i godinama unazad uvek bilo ovde, tako da u nedelju svi očekujemo da uđemo sa 3 boda u ovo prvenstvo pa da idemo utakmicu po utakmicu. Neću da upoređujem, ona je bila prva liga, ovo je srpska liga. Bio je jedan tim, otišlo dosta igrača, došli su neki koji dosta znače. Može li Radnički da bude fudbalski jači u odnosu na prošlu sezonu? Pa, sigurno da može, sigurno da može. Mislim i da će biti, i što se Rada tiče i ovako igrački, mislim da će to biti zaista jedna dobra sezona za nas i što sam rekao da se što pre vratimo u drugu ligu gde je ovom klubu po svemu i mjestu. Jeste kompletirali sve linije, kako situacija, neke stvari se u hodu događaju, evo sad je došao Žorli Ivanović, najavljao se Aca Stojković. Pa dobro, svaki kvalitetan igrač, mislim naravno da će da znači da još više podigne kvalitet. Mislim da otprilike ekipa onako što se kaže skockana. Ima fizionomiju. Da, možda tu još jedan igrač, eventualno dva. To sve zavisi od stručnog štaba, ali mislim da će ekipa biti bolja nego prošle godine. Ne znate ništa o Trsteniku, ništa ne znamo, ali ono što je najvažnije to je da startujemo dobro. Pa imamo neke informacije da je dosta podmlađena ekipa, da su to sve mladi momci, tako da ovako pojedinačno igrački ne znamo puno iskreno o njima, ali mislim da ako mi budemo na onom nivou na kom se nadam i verujem da ćemo biti, da ćemo se mi pitati na terenu sve. Neka bude tako, neka se sreća. Hvala.